Al Mubarak. Number 4, Mohammed Al-Marwani. Al-Farabi. Number 15, Nasser Abu Jalas. Jordan Clarkson. Number 7, Calvin E5, Jeffin Aguilar. Head coach for the Philippines is... Neće biti faula, ali će biti poena. Pokupio ovu loptu i završio Mohamed. Lepo za Sota. To je ta kombinacija koja je u stvari udarna u redovima Filipina. Međutim, Sota je promašio zakucavanje. Nezgodan je, visok 2 metra i 18 cm. Igra levom rukom Sota. Clarkson. Soto. Soto fauliran. Soto će imati... Kao i malo pre i sada pogađa se blokade. Koji udara Ramos, Clarkson, šut, čekamo njegov prvi šut, Jordan, više od 8 metara. Ide do kraja i Mekano u nekim trenucima, Soto. Nema trojke, promašio je Kadi. Mata Al-Marwani, nema faula, ima utakmici. Evo trojke za Saudijsku Arabiju. Na vreme je izbacio loptu kaci playa, on nosi broj 3, ima sličnu frizuru kao Clarkson, koji pogađa trojku. Više ne šutira, dve trojke je podigao, obe pogodio i obe su bile NBA i trojke. 11-8. Evo trojke, Filipinci da dođu do koša. Na drugoj strani biće faul, biće sablu Fahad Belal. Može li Clarkson ovde da pogodi gotovo sa pola terena? Može! Jordan Clarkson! Pogađa trojku kao da je ništa. 11-13 poena svoje ekipe. Postigao je Jordan Clarkson. Brutalan promašaj. Ali tu je Jordan Clarkson. Ne može. Kaka promašaj i Džapeta Aguilara. Foliran je Kai Soto. Čekuju ga slobodna bacanja. Kao 46. pika odmah ga prosledili u Lakers-e. Ide do kraja i uspeva da dođe do koša. Tirdi Ravena. Clarkson! Jordan Clarkson! Pogađa pod faulom. Nije mu bila potrebna leva ruka u ovoj situaciji. Sve je odradio desnom. Tačnije, za levu ruku ga je poji... kako je krenuo ovde na kucanje Musa Ptari Kadi, imaće dva slova. Pogađa Kadi. Antosafel Porter i Teni. Penetration. Vajna Ferraz. Felit. Kick out. Punta suiba, sulasija. Aba Aguilar. في هذه المرة هذه التصدي الدفاعي والمظلة الدفاعية من جانب محمد تومسون نعم شوتينج وانجا فهرا فاوس باس محمد المرواني محمد المرواني خمس نقاط اربع متابعات وثلاثة بلوكس ما شاء الله وانجا فهرا
Come on.